Većina naših ljudi koji su ovde, koji to ne mogu da priušte sebi, najveći strahovi su porodice i familija. Šta će ljudi reći? Prijatelji, komšije. Pa znaš kako, kod familije je najgore šta će reći komšije. Razumeš. Kod roditelja je šta će reći drugi roditelj. A onda u većini slučaja majka podržava, otac ne podržava. Tu dolazi i do razvoda brakova i do svega. Ti si se više puta i otvarala. Ekskluzivno si i kod nas otkrila neke detalje svog života koje nikome nisi. Hvala ti na tome. Pa ću te ja, eto, imam tu slobodu da te pitam vezano za tvoj odnos sa tvojom bivšom suprugom. Vi ste bili užasno vezani. Jesam. I dalje ste. Da, da, da. I to se ništa nije promijenilo. Ona te je podržala zapravo. Jesam. Ali ono što mene zanima je to, da li si ti, pošto si shvatila da voliš muškarce, da li si je prevarila sa muškarcem? A za vreme braka? Da. Ne. Za vreme braka ne. Da li si se u tom periodu, nekako da kažem, da si se plašila možda kako da se izjasniš pred suprugom da voliš muškarce? Ne, to je pa već je bio razvod. Ona je rekla, ja ne znam kako, nikad ništa nisam primetila. Da. Eto, to je bio njen odgovor na sve. Ja pretpostavljam da je njoj bilo isto teško. Meni je bilo jako teško posle razvoda nekih 6 mjeseci, to sam već pričala. Ali pretpostavljam da je njoj bilo jako teško, jer ipak ste živjeli sa nekim 7 godina i sa taj neko... Imate decu. Imamo decu. Tako da pretpostavljam da je njoj bilo teško. Eto, na tu temu smo pričali posle nekih godinu dana, gde je mogla malo više da priča na tu temu. Međutim, ja sam već otišla i haha. Da, to je završena tema, ali to ostaje najbolji prijatelj. Jeste, jeste. Znači, sad pre neki dan smo slavili rođendan detetu, društvo i škole od dece isto došlo i onda sam, je njima najveća atrakcija. Atrakcija, da. Zvezda svakako. Pa da, ne, i atrakcije, znači to su, na primjer, sin ima 18 godina, njegove drugari su svi 18, 19, 20. Kao, ko je ovo? Pa kaže, to je moj tata. Tata. A tata? A tata. Tata ide... Kao Naomi Campbell. A reci mi, da li te sada u ovom periodu kada si već dugo žensko, da kažemo tako, da li te privlače žene? Pa evo iskreno da ti kažem, moja bivša žena, na primjer, ona mi je uvek interesantna, nikad poslije ništa nismo imali. Bilo je pitanje više da li se ta tvoja prošlost u nekim trenucima vrati kad si bila muškarac, pa da li te privlače žene u tom smislu? Ne, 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 ali pazi, prošlost uvek u glavi nešto se vrati, postoji to nešto muško. E pa to. To su te financije gde ja razmišljam o financijama, opraviti, ograditi, uzeti, ukrasti ili tako, to su te muške kombinacije. Da, zato klijenti kad dođu kod mene. Ja sam imala baš negativan feedback od LGBT ljudi kao operisana je, razmišljam kao muško. Naravno da razmišljam kao muško. Zato su sve moje veze uspešne veze jer ja igram se sa tom muškom, ženskom... Razumeš? Nisi njanjavo žensko. Ne bre, ja sam... Ti razumeš zapravo i muškarca i žena. Tako je, tako je. Jer imaš i muški i ženski mozak. Tako je, tako je. Ajde nas ti onda posavjetuš, evo i naši gledalci i sve žene koje gledaju. Šta je potrebno za jednu uspešnu vezu i gde žene greše? Evo, sada iskoristi i svoj muški i ženski mozak. Problem, inače problem, ne samo kod hetero brakova, nego i kod gej brakova i kod svega, to je ta... kad se čovek zasiti. Mi ne znamo, naročito ovde, da na duže staze činimo nekoga srećnim, već mnogo brzo sve nešto završavamo, sve nešto brzo dajemo i to kad tad postane naporno, to je nekoj drugoj osobi. Brzo si istrošen. Tako je. Pa šta je, koji je recept? Pa ja mislim da je više ne recept, nego mislim da je problem to naša država, neimaština i ostalo. Tako da tu uvek jedan ima, jedan nema. I tu puca, tu dolazi do svega. Prave ljubavi postoje, ja i dalje verujem u ljubav. Kako je moguće da toliko transparentno i javno pričaš da se baviš prostitucijom, iako to naravno ne radiš ovdje jer je zakonski zabranjeno? Kako do sad nisi bila uhapšena? Nema razloga da budem uhapšena jer radim sve legalno u Švajcarskoj. Sve moje pare idu na moj račun. Da, da, da. Plaćaš porez za sve to. Ljubavi, koliko god para ti je ušlo preko kartice, znači to ti je svaki dinar koji je o porezu. Ne, ali misli se, verovatno ti ljudi misle kad se priča uopšte o porezu. Da pričaš na televiziji, da se baviš prostitucijom u Srbiji. Pa kao zašto te ovde nisu uhapšeni?
Pa zato jer ja ne radim u Srbiji. Znači možeš da pričaš. Ja, pa ljubavi, ja mogu uvek da pričam. Ja imam strano državljanstvo, imam pravo da pričam. Hvala Bogu da imam pravo da pričam, jer ne pričam gluposti, nego ovo su stvarno životne priče. Životne priče da sam ja mogla da odem na dno, samo što je kod mene sve to otišlo drugom putanjom, gde sam otišao na sami vrh. Koja je razlika između starlete i prostitutke? Starleta ne postoji. Starleta reč, to ti je epitet za prostitutku. To je moje mišljenje i tako će da ostane. Starleta ne postoji. U Švajcarskoj, ako kažete starleta, ljudi ne znaju što znači starleta. Uh-huh. A kod nas je sve nešto pod epitetom, sve je nešto lepo upakovano, kao ovi novogodišnji paketići. Uh-huh. I onda kao, ja sam starleta, ja sam... To su gluposti. Ja sad imam jedno pitanje. Sad ću malo da te pecijem. Jesi bila starleta? Uh-huh. Ne to. Pa znaš kako, bivša devojka Marka Markovića je najpoznatija starleta, to je Stanija Dobrović. Da li smatraš da je Stanija Dobrović prostitutka? Ne, ja sam rekla, ne, sad čekaj, s čim se ona bavi u slobodno vreme, ja sam samo rekla, to je epitet starlete. Ona možda radi kao krupije. One se isto predstavljaju da su starlete. Šta radi, s čim se bavi, meni je devojka jako nebitna, tako da Marko je samo rekao da sam ja bolja riba i to je to. A ti smatraš da je Stanija dobra riba? Pa minijaturica. Minijaturica, ne, 1 do 10 šestica neka. Šestica? Da, ja sam 10 plus i to je to. Ja znam puno poznatih ličnosti, neke su i umrle već, koje su bile glavni sponzori za naše pevače, a ti pevači su imali mnogo velike pare.